Dobra atmosfera ovde u studiju. Ušla je Jovana. Jovana, zdravo. Dobroveče Miloše, dobroveče našim gostima i naravno gledalcima Arene Sport, koji su ponovo bili tekako aktivni na društvenim mrežama i mnogo pitanja samo napred stiglo za gospodina Veselinovića. Da te ne opominju iz režije, samo napred. Tako je. Evo, da pređemo odmah na prvo. Miloše, si spreman? Spreman. Nije teško. Pa. Ili vidjet ćemo u stvari. Da, možemo da vidimo prvo pitanje. Sličnosti i razlike između srpskog i grčkog fudbala. Tereni, infrastruktura, navijači. U Grčkoj imate četiri kluba, mislim do sada je bilo četiri, Panathinaikos je od ove sezone ispao iz trke, ali AEK, Olympiakos i PAOK, uz to kažem i Panathinaikos po tradiciji, su četiri kluba koje onako se ravnopravno bore za titulu i za neki najviši plasman. Naravno, Olympiakos je tu imao primat i samim tim kad imate četiri ekipe uključene u trku, onda je to puno zanimljivije. U Srbiji imate samo Crvenu zvezdu i Partizan što se tiče navijača. Ja sam bio šokiran prvu utakmicu za PAOK. Poslednju utakmicu sam vodio u Javoru, negde u decembru, mesecu pred 150 gledalaca. Posle 15 dana je prva utakmica za PAOK bila protiv ekipe koja nije atraktivna. Previše bilo je 20.000 gledalaca, što je za mene onako bilo frapantno. Tako da, sa te strane su i publike ima više i ima još jedna sličnost između našeg grčkog fudbala, a to je da smo onako prilično zagrejani za fudbal, da tako kažem, i delimo tu strast prema fudbalu kao i Grci. Dobro. Da pređemo odmah na sledeće pitanje, da ne gubimo vreme. Koje je po vama najveće iznenađenje u ovoj sezoni? Mislite timski, individualno? Ne bude timski. Ne bude timski. Za mene Spartak najpozitivnije iznenađenje u ovoj sezoni. Individualno? Individualno, pa ne bih mogao nešto da kažem. Naprimer, centar for Spartaka je Nikolić. Po meni ostaje onako jedan jako dobar utisak. Jako je 92. godine, 26 godina ima. Nisam uspeo pre ovih utakmica da ga primetim, ali eto, neka to bude iznenađenje ako već kažemo timski da je Spartak. Dobro, idemo odmah dalje. Koju biste literaturu, gospodine Veselinoviću, preporučili mlađim kolegama i koji treneri su vam uzori? Poslednje što sam čitao su dve knjige Bielse. Tako da bih mlađim kolegama preporučio da to pročitaju. Knjige su jako interesantne. Njegova filozofija je nešto što me onako okupira poslednjih nekoliko dana. Kažu da je Bielsa mentor i Simeone i Guardioli, puno poznatih trenera dolazi kod njega, ali svi znamo za njegov nadimak, da je on specifičan karakter, vrlo čudan i zbog toga mi je, verovatno je to slučaj kao i sa svim ljudima koji su u svojim profesijama izuzetni, da dele neko ludilo koje je meni posebno zanimljivo. Ali definitivno ovo je literatura koju bi preporučio mlađim kolegama. Možda ne odmah u početku, ali u nekoj kasnijoj fazi su knjige koje je Bielsa bio autor. Ovi u Lilu se baš ne bi složili. Ne bi se složili, apsolutno. Ne samo u Lilu, već i u drugim malim. A igračima se, ali ajmo da. Idemo odmah dalje na sledeće pitanje. Da li je istina da idete u Makabi u paketu sa Ivićem? Kako vam je bilo u Surdulici? I evo ponovo pitanje o literaturi, na to smo eto odgovorili. U stvari, na dva pitanja smo ovde od tri odgovorili, a i u Surdulici mislim da smo pominjali, ali... Pominjali smo, pričali smo. Ono što mogu da kažem, poruka mlađim kolegama. Imam puno pitanja, to su već sada igrači koje sam trenirao, koji završavaju karijere, a puno je ovako imam prijatelja koji hoće i pokušavaju da se bave trenerskim poslom i na početku su, moja poruka njima je da u tome budu postupni, da ne žure, da se postepeno i postupno izgrađuju, da uče, čitaju i prate i da za trenerski posao je neophodno da budete uključeni 24 sata dnevno. Mislim da je posvećenost ključna stvar u svemu tome. Mislim da mlađi treneri imaju jednu, generalno onako većina njih ima lošu osobinu, a to je da bi preskočili neke faze i krenuli odmah da se bave nekim stvarima koje su stvari koje dolaze kroz iskustvo, kroz znanje. Mislim da je vrlo bitno da budu postupni u sticanju znanja i naravno ovo što sam rekao da budu jako posvećeni poslu. Da, e sad ide ono pitanje na koje retko kada dobijemo pravi odgovor, ali ajde da probamo i sada. Koji vam je poraz najteže pao? Verovatno su to, evo, poslednji ovaj koji mi sada pada na pamet, ovo što kažete,
je poraz sa Paokom protiv Panathinaikosa u posljednjem kolu njihovog play-offa. Izgubili smo 3-2, primili smo gol u 92. trećem minutu. To mi je onako neki prvo što mi je palo na pamet, ali generalno svaki poraz preživljavam jako teško i potreba mi je onako 24 sata da se resetujem i da dođem sebi, onda od ponedjeljka ponovo u nove pobjede. Dobro, nastavimo odmah dalje. Sljedeće pitanje. Kako ocjenjujete našu grupu u Rusiji? Reprezentacija uskoro putuje na svjetsko prvenstvo. Teška grupa. Ja se ne bi složio da sa mišljenjem naše sportske javnosti da ćemo mi to vjerovatno rešiti onako na određen način. Mislim da prva utakmica odlučuje dosta toga i da će nam opredeliti put dalje, ali tamo nema ekipa koje su zalutale. Sve ekipe igraju ozbiljan fudbal bez obzira o kakvim se protivnicima radi. Tako da svaka grupa na svjetskom prvenstvu je teška i specifična na sebi svojstven način. Dobro, i mislim da je ostalo još samo jedno pitanje da pogledamo. Najlepše. Tako je, zato smo ga i ostavili za kraj. Kada biste dobili ponudu od Crvene zvezde i Partizana da budete šef stručnog štaba, gde biste otišli, to je s čiju ponudu biste prihvatili? Da skratim, Zvezda ili Partizan? Da, šef stručnog štaba Partizana sigurno neću biti, tako da je to i odgovor na vaše pitanje. Dobro, jasno. To bi bilo to. Hvala. Miloše, hvala puno. Mnogo sreće u Izraelu sa Vladom Ivićem. Hvala vam puno i pratit ću vas.